Mesna zajednica i izvor svake godine obezbeđuje deo sredstava potrebnih za funkcionisanje naplatom zakupa mesta u toku sabora 8. augusta. Sredstvima tako prikupljenim prošle godine sada se izvode radovi na zgradi u kojoj je nekada bila biblioteka. Toku je rekonstrukcija krova bivše biblioteke u izvoru. To jest, ovim radom ispričavamo propadanje dalje ove zgrade i nadam se za vrlo kratko vreme da će da je osposobimo za neke namene mesne zajednice izvor. Vrednost radova je oko 50.000 dinara, a izvode ih meštani izvora. Malo dalje od ovog objekta nalaze se gomile šodera pripremljenog za nastavak izgradnje puta izvor Gornja Mutnica. Sredstva su obezbeđena prošle godine. Prošle godine izvođač radova je bio Dorotej, sa njime je raskinut ugovor zbog nepoštovanja nekih odredbi. Dat je novi tender, na tenderu je dobilo preduzeće PZP iz Niša. Znači, za par nedelja se kreće sa nastavkom izgradnje puta izvor Gornje Mutnice. A za bivšu zgradu biblioteke planirana je obnova stolarija i fasade.